Vai, Dora! Evo, još jedna. Da, da. Bi se našla njih djeca. Baš bi bilo dobro. Ajmo Nika! Ja kažem, ono strašno. Da, da kažem, trpaj zadnji kružni. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Mi se boje toga. To je udarac koji je 4 poena. Malo, malo znam, isto ona isto. Sad je malo padalo. Jedno joj se mora priznat, to je da je hrabra. Ne, hrabra je ova malo, ova malo je odlična. Ona je hrabra, ona je vlast, ona je Mateja Svinic, mala je super sportašica, ali hrabra nema kod nje mrdanja.